kad smo ti i ja ovaj pre neki dan razgovarali o samom filmu Poruka, da. Ti si mi rekao da, da si u stvari kroz film želeo na neki način, dajde ne da izbjegneš, ali da ti nije fokus bio na tom delu prikazivanja, kao što sam pomenuo, ljubavi u stvari, kao je tu bila ta neka svetlost, to nešto si ti hteo da, da staviš iznad svega, znači iznad bilo kakvih podela. E sad, kako funkcioniš, pošto se, kroz tvoj film se to vidi, to ne može da se ovo izbjegne neprijateljstvo. Da, misliš suko, brat i ostalo. Da. E pa upravo je to, znači, iako sam ja te ljude poznao, moji su prijatelji, kao što sam rekao, bila je opasnost da to bude film s ratnom tematikom, kakvih ima pregršt. I to je u stvari bio jedan razlog zbog koga sam se dvoumio da li da radim taj film ili ne. Odnosno, ako razmišljao sam ako uđem u tu priču, kako da izbjegnem rat, svrstavanje na jednu stranu, dakle da ostavim neutralan. I mene u suštini nije zanimalo da se bavim ratom, Srbima i Hrvatima i svima ostalima,